E se tu le zone con cui stai muovendo il tablet o il phone, le mettaci. E io so video, e se voi vedete per poi internet, io so video. Io so video. Io ho detto che è troppo, Da smislimo plan i ako pobedimo dobit ćemo te telefone, jel važi? Svi za jednog! Svi za jednog! Ajde, smisli nešto samo da teče. Dobar dan, deco. Dobar dan! Danas ćemo učiti želiš možda Evelina da mi kaže šta su to imenice? Imenice su reč koje označavaju biće, predmet i pojam. Brajanje. Učenje. Dvorište. Smejanje. Zaljubljivanje. Računanje. Druženje. Čitanje. Pisanje. Proučavanje. Igranje. Eksperimentisanje. Zanimanje. Šopiranje. Brisanje. Pitanje. Crkanje. Размишление. Одмарание. Вежбание. Мы с ученицей 3-4 основной школы Петр Петрович Негуш iz Zrenjanina. Javili smo se na ovaj konkurs da se zabavimo. Da bi pokazali svoj talent. Da bi pobedili i da bi ceo režim dobio mobilni telefon. Dobro, deco, čas je za danas gotov. Da je! Yeah! Jeste se zadovoljni ovdje što smo snimili? Jo, baš je bilo ekstra! Sviđa se! Ma da! Ćao! Ćao! Ćao!